Ovaj video sam nazvala Dela bez srca i srce bez dela. Uvek Soto na ljude odlači u neki ekstrem i onda ljudi odrade polovičan posao. Naprimjer, drže se dela, nema, oni su ovo odradili, oni su ovo ispoštovali, oni idu redovno u crkvu, oni redovno slave. Znači, ja ne pričam samo sad o adventistima. Ne, ja pričam i o baptistima, i o metodistima, i o svima nama. Ja sam slušala priče gdje su ljudi meni rekli, mi smo uveli redovno slavljenje svaki dan. Pritom oni slave Boga i oni otpevaju sve što imaju, ali srce hladno kao led. Znači oni su otvarali usta, pogodili su melodiju, sve to dobro zvučalo, ali srce nije pevalo za Gospodu. Oni su odradili, to ti je religijski duh. To je duh religije, to isto radi pravoslavci i katolici. Oni odrade neka pravila i to je to. Misle, super, ja sad mogu, ja sam odradio Boga i mogu da živim svoj život. S druge strane imate ljude koji samo pričaju o ljubavi, kako je Bog ljubav, kako nas voli, zato što nas voli, Bog nama dozvoljava da mi radimo što god hoćemo. Bog nama dozvoljava, ali to ima svoje posljedice, jednako pakao. Znači, ti ako pričaš da voliš Boga, i ako ga stvarno voliš, to će da pokazuju tvoja dela. To je prosto jednostavno. Ne možeš ti da govoriš da voliš muža, da se kurvaš, to ne ide zajedno, onda ga ne voliš. Vrlo je jednostavno. Znači, Bog traži srce, a kad dobije tvoje srce stvarno, iskreno, ne samo da blebećeš i da opravdavaš svoj greh time što govoriš kako ti Isus voli, kako Isus ljubav i onda ti radiš šta god hoćeš, ne. Kad daš srce Isusu, onda iz tebe izlaze dela koje su Bogu ugodna. Tako da eto, čitaj Bibliju.